Ovo je veliki posao i veoma značajno za naš grad i za istorijski arhiv u Pirotu, zato što na ovaj način istorijski arhiv pohranjuje jedan deo istorije našeg grada. Svi znamo šta je značila industrija odeće 1. maj za naš grad. Veoma je važna ova arhivska građa zato što su ovde platni spiskovi, matične knjige i dosije, prvenstveno to je ono najvažnije što arhiv preuzima za skoro 40.000 radnika industrije odeće 1. maj, ne samo ovde u matičnoj kući, nego znate da je ona imala svoje odeljenja i širom cele stare Jugoslavije i u tom smislu je veoma važno da prikupimo sve to. Pored ovoga prikupljamo i normativna akta, spiskove, različite izveštaje sa sednica upravnog odbora, nadzornog odbora i drugih organa industrije odeće 1. maj. Takođe smo u dogovoru da u toku dana kad završimo sa ovom arhivskom građom preuzmemo i knjige iz biblioteke Prvomajske, što je takođe veoma važno. Moram da kažem da knjige ne spadaju u arhivsku građu, ali zapravo mi to uzimamo kao poklon na neki način, zato što smatramo da treba da se zaštite te knjige, pa ćemo iz cele te biblioteke napraviti neki raspored, nešto će uzeti verovatno Narodna biblioteka, nešto muzej, galerija i nešto će ostati arhivu, ono što se tiče historiografije. To je obimna građa i kažem, veoma je važno, pored knjiga i tog registratorskog materijala, preuzeli smo i preuzet ćemo i fotografije, slike, kataloge, reklamni, propagandni materijal industrije odeće 1. maj. Važno je da se to sačuva od zaborava, važno je ako neko nekada poželi da istražuje i da zapravo vidi kolika je to velika stvar bila za naš grad i za našu zemlju. Sećate se, Pirot se ponosio nekada ovom industrijom. I mislim da je to na radost svih Piroćanaca i naravno na našu radost u arhivu.